Ima vremena, ali se ne vratimo tim autobusom preko 3. Imali bi mi vremena i to, pa da se vratimo nazad. Pa ćemo mi sad u hotel, bolje da mi onda ovde ostanemo na Tenane, pa idemo peške do centra grada, tek je 3 sata. Znaš šta? Šta? Šta treba još da obiđemo sa double deckerom? Šta bi još trebalo da obiđemo sa double deckerom? Ajmo da sedemo i odradimo što smo platile, pa možemo se vratiti. Što, juče smo toliko puta platili da nismo ništa odradile do kraja. Danas ni dan ništa bolje neće nam biti. Idemo tu celu turu da odradimo, da vidimo gde sve vozi. Ajmo ovde sve.